I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. U današnjem klipu pričamo o trenutnoj situaciji, pričamo o vestima. Pre nego što krenemo, da se zahvalimo mjenjačnici ecr.rs na podršci. Kod njih možete kupiti i Bitcoin i druge kriptovalute i novčanike i svašta, i link će vam biti dole. Ako želite da upoznate mnoge ljude iz kriptoindustrije, iz Srbije, ali od preko, imate konferenciju od 13. do 15. u Beogradu. Dole vam je link za karte, potvrđujem da ću biti tamo 14. i 15. Pa ono, dođite da se družimo ukoliko želite. Na sajtu možete da vidite ko su sve gosti i tako dalje. Svaki dan se popunjava lista, ljudi potvrđuju i tako dalje i tako dalje. Tako da možete da ispratite to. E sada, što se tiče BTC-a, imali smo, pa možemo da kažemo, lepu nedelju. Mada mislim da je lepša nedelja bila sa altovima. Iako naravno BTC je skočio, ali ti procenti kod altova su daleko veći. Tako da je to bilo daleko možda isplativije. Naravno, proći ćemo to, ali hajde da idemo malo redom sa nekim vestima. Dakle, prva stvar, Madonna je kupila Bored Ape. Dakle, ako si, sad vi stvarno mislite da Madonna sa 50-60 godina koliko ima je stvarno otišla i rekla kako ja da kupim ovu stvar da bi bila cool, nije sigurno. Dakle, ovo je kao i do sada, uglavnom sa NFT-ima, 90% je čist marketing, tako da eto, i Madonna sada ima NFT. Šta vam to govori? Pa to vam govori da ova NFT priča će svakako otići negde, bez obzira da li mi mislili da je to sve čist hype, gluposti, ljudi kupaju JPG sličice, jeste ili nije, nije bitno. Kao i u kriptu, treba iskoristiti, naučiti, plivati u tome. Tako da, da li je glupo, da li ne, treba zaraditi pare. Tako da, pratite svaku situaciju, a ono što vidimo jeste da se ovo dešava. Videli ste kod nas vrlo popularna stranica Negujmo Srpske je šerovala, pošto oni sarađuju sa onim Nektar pivom. Nektar je tražio da im neko objasni kao šta je NFT, levo, desno, svi prave neki marketing. Više se gura među običnim ljudima koji pitaju šta je to NFT itd. itd. Tako da tu priču svakako treba ispratiti. E sada, vezamo za Bitcoin. Pokazat ću ovde par nekih stvari. Prva je da ExxonMobil će krenuti u rudarenje Bitcoina. Da, ExxonMobil, kompanija koja je između ostalog bila protiv Bitcoina. Idemo dalje. Promene koje se dešavaju iza kulisa, to je ono što vam pričam šta treba da pratite. Dakle, šta se dešava iza kulisa, šta se sve to zbiva. A ovo je jedna od tih stvari. Dakle, Bitcoin ETF je, da kažemo, bitan i bit će verovatno veliki signal itd. itd. Ja nisam nešto super za to iz nekih drugih razloga, ali to je jako druga tema totalno. Svakako, ono što jeste bitno je da će potencijalni BTF dovesti do apsolutne eksplozije cene Bitcoina, barem kratkoročno, i očigledno je da se menjaju neke stvari, neka pravila, jer smo imali i više tweetova od ljudi koji su bili apsolutni protivnici kripta, o kojima smo pričali pre samo nekoliko meseci, koji već danas menjuju stavove. A to je upravo ova bakica koju smo se smejali i pitali se zašto ona donosi odluke u tim godinama o stvarima o kojima pojma nema. E pa, danas dobijamo potpuno drugačije izjave nego izjave koje smo dobijali pre samo nekoliko meseci. Znači, ja ne poredim ovo sa izjavama od pre 4-5-6 godina. Ne, ovo su izjave od pre nekoliko meseci. A sada dobijamo takve reči, takve rečenice, gde oni žele da naprave dobru regulativu za kripto inovacije. Zanimljivo. A bilo je pre, kripto je samo za kriminalce. Neke stvari se vrlo brzo promene. Tako da, idemo dalje. Još jedna bitna stvar, izraelska, najveća izraelska banka će omogućiti tradovanje, odnosno trgovanje, praktično kupovinu i prodaju, Bitcoina i ETH-a. Dakle, najveće banke ulaze, pa vi vidite šta ćete i kako ćete i da li je sada skupo. Kada smo kod banaka, naravno, Goldman Sachs updateovao svoj landing page i pazite sada šta ovde piše. Digitalizacija. Od kriptovaluta do metaversa, istražite mega trendove koje će promeniti ekonomiju pred nama.
još jedna stvar koja je, jel te, bila očekivana, ali je sad sve to nekako ubrzano. I povezat ću još par vesti sa situacijom u Ukrajini, čisto nešto da spomenemo i onda ćemo na par loših vesti, jer treba biti da stavimo neki balans. Izbjeglica iz Ukrajina bukvalno je uspjela da spasi, jedini novac koji je uspjela da spasi je onaj koji mu je bio na voletu, što je nešto što sam ja ovdje pričao. Dakle, eto, rat je, krenula invazija, ne znam da li ste vidjeli kakva je situacija u nekim gradovima, koliko su porušeni i tako dalje, či imali ste stan u zgradi, to je sad srušeno, ko će kada to da vam vrati, nemate pojma, vi morate da živite danas, morate da jedete danas i tako dalje. I šta god ste imali tamo fizički, znači mogli ste da imate 30 poluga zlata u tom stanu, više ih nemate. Ako vam neko vrati, super, ali je i to pitanje, jer je ratno stanje i tako dalje i tako dalje. I vratno će biti potrebne godine da vam se to desi. A Bitcoin koji čuvate možete da ponesete bilo gde i to je jedini način da spasite novac. Znači, šta, ili imate Bitcoin, možda imate novac u banci, možda ta banka pod sankcijama, pa ne možete ni do tog novca, kuća vam je srušena, nemate fizički novac kod sebe, jer je rizično imati ga u takvim situacijama, možda kod vas opljačka i tako dalje, ali ako imate kriptovalute, vi možete da zapamtite vaš seed phrase i jedino ako vam neko uđe u mozak, može da vam uzme. I zato je Bitcoin apsolutni spas za sve, i za Ukrajince i za Ruse. E sada, što se tiče Rusije, imali smo neke vesti gde se priča o tome da potencijalno možete da platite jednostavno naftu i šta god, gas, bilo šta od tih naftnih, da kažemo, derivata od Rusije. E sada, prva izjava Putina je bila naravno da će svi praktično morati da kupuju u rubljama, da bi uspeo da održi rublju koja, jel te, izgubila dosta na vrednosti. Ja ne mislim da je ovo realno, iako ovo ovako zvuči možda čak i kao dobra vest, mada i to upitno zbog PR-a, jer je kao negativan PR prema Rusiji, pa ako stavite Bitcoin da pomaže Rusiji, pravite negativan PR Bitcoinu, iako je samo to marketing, ali opet, to je toliko ogroman novac koji se koristi za kupovinu gasa, nafte i svega ostalog, da je kripto tržište po meni previše malo da može da izdrži tolike novce. To su milijarde i milijarde. Tu nema dovoljno Bitcoina pre svega. Pitanje je da li ima dovoljno i stablecoina. Jednostavno mislim da nema dovoljno pravog novca u kriptu da podrži neke takve ogromne transakcije. Možda bi mogli, ne znam, Srbija da kupi ili tako, neka kao manja zemlja, ali sad zamislite Nemačka koja treba u milijardama da kupi, nema tog novca u kriptu po meni, a da ne napravite neki show na berzama, da ne napumpate BTC, pa vam onda ispadne još skuplje. Tako da mislim da je to malo nemoguće trenutno, možda za neke manje transakcije, ali za nešto toliko ogromno, mislim da je još uvek kripto na početku i da ima puno, puno još ispred sebe da se razvija, da bi ovako nešto bilo onako realnije. Pre nego što nastavimo na neke negativne vesti, jedna kratka poruka sponzora. Inače, što se tiče ove konkretno menjačnice, koje su dobre stvari po meni, ne mora KYC, vrlo jednostavan interfejs i sve to lepo radi. Plus, imate limit ordere. Šta to znači? Pa, recimo, Bitcoin padne na 38.500. I ovo može traderima da bude korisno, jer vi možda gledate neki support i resistance nivo. Znači, ako znate da ako mi probijemo 38.500, uzimamo onako za primjer taj broj, ako probijemo, znate da verovatno idemo dosta niže dole, onda ne bi bilo loše da uzeti tu, kupiti poziciju za recimo short. Ili na 42.500, znate, možda ako probijemo to, verovatno idemo dosta na gore, to ste istražili i vidjeli ste na čartu, možete da kupite long na toj poziciji i da se tako lepo postavite. E sada, ono što je ovdje jako, jako dobro, ja ću sada, ako da stavim čisto order da vidite jednu foru, dakle, za 25% sredstava može, likvidacija gde mi je i tako dalje, 5x, suštinski nebitno, samo da stavimo order da vidite. Active order, dakle, to nam je to. Take profit loss, pazite ovdje što je jako, jako bitno. Dakle, imate stop loss, bez toga nemojte da tradujete na leverage-u.
ako, recimo, se desi da cena ode iznad, znači ja sam kupio na 38, ako ode, na primjer, na 39.500, ja hoću da uzmem profit. I ja sam se obezbedio. Dakle, ako ode gore. E sad, ja želim da se obezbedim čak i da padne. Dakle, moja likvidacija je bila na, ne znam, 30.000, koliko je pisalo, nije ni bitno. Dakle, ako ode na 38.000, ja jednostavno želim tu da izađem. I pazite, ja sam sad siguran da ne mogu da izgubim sve pare jer imam zaključan loss na 38.000 i take profit na 39.000. Bam. To je to. Dakle, može bezbedno leverage, ali ove stvari morate da uradite, tako da je to mini tutorial. Mnogo lagan sajt, zato mi se i sviđa generalno. Tako da, hvala njemu na podršci, idemo dalje. Idemo sad na par loših vesti, na nešto što se meni apsolutno ne sviđa, a to je kontrola. Dakle, kontrola, cenzura, apsolutno sam protiv toga. Tako da, ako govorimo ovde, Coinbase će tražiti, pazite ovo, podatke od primaoca za kriptotransfere od korisnika iz Kanade. Kanada je, znači, nazi state, po pravilima Singapura i Japana. Dakle, ko prati šta se dešava u Kanadi, to je veliki, veliki poraz za tu zemlju i za slobodu. I naravno da uz to idu ovakva su luda pravila. Dakle, bukvalno ako šaljete, na primer, ako vam tetka iz Kanade pošalje nešto, tetka će morati tamo da pošalje informacije kome je poslala. Dakle, morat će da piše kome je poslala, recimo, kriptovalute, vašu adresu, sve vaše podatke. Tako da, u suštini je katastrofa, vjerojatno će ljudi prestati da koriste Coinbase i preći na nešto drugo. Ali Coinbase, pazite, Coinbase ovo ne radi iz svog nekog hira, aj mi ovo da onako otežamo korisnicima. Sigurno ne, znači biznis modelu Coinbase-a je cilj da ljudi što jednostavnije koriste Coinbase, da oni uzmu svoj fee i to je to. Međutim, ovo guraju države, tako da što se Coinbase-a tiče, ja mislim će izgubiti ozbiljan broj korisnika u Kanadi i ostalim državama, i to je to. Jedan bearish scenario koji dolazi od Il Capo of Crypto je da u narednim nedeljama, znači zapamtite ovaj tweet, vidjet ćemo da li je tačno, ja ne dajem nikakva predviđanja jer je previše sve nestabilno, jel te? Dakle, 21 do 23 KBTC, ETH 1000 i nešto, ADA ispod 50, Luna 40-45, Solana itd. itd. Kaže, jedini način kao invalidation iz BTC consolidating above, znači ako BTC pređe 45-46K i tu nastavi neku konsolidaciju, e onda se ovo što je on rekao ne važi, tako da čisto da vam prenesem šta neki kažu. Naravno, sve ovo su ljudi gde nemate ime, prezime itd. itd. Ima on veliki broj followera, verovatno u nekom trenutku nešto ubo, zabo i to je to, ali ono, treba pratiti takve naloge i kad je neko beriš i kad je neko buliš, i to je to. Također, treba vidjeti da je on prodao 95% je u SDT-u i kaže da je prosek mu je bio 41.500. E sad, kao što vidite, pošto je taj lik sve u SDT-u, njemu je cilj da Bitcoin padne ispod, jer je on sada u minusu, jer je cena 44, tako da morate obratiti pažnju na te detalje i zašto možda potencijalno, eto, gura kripto na dole, jer ima interes. Tako, drugari, to je bilo to što tiče ovog videa. Komentari na trenutno stanje ostavite dole, da li mislite idemo gore ili dole, također pišite dole vaše teorije, ostavite like, pa se vidimo u sledećem klipu.